pomaže Alas, kolega. Koji si mi ti sad faktor ovde? Vitko 91, glavni zamenik i vrhovni savjetnik vrhovnog kontrolnog programa. On mi je ovde poslao. Šta je ovo? To su planovi, moje ideje kako da se uhvati Pera i da se stane na kraj revoluciji. Kog Peru sad hvatamo? Peru iz zone Bealfa. Jer ti znaš uopšte kako funkcionišu paralelne sfere? Ima ih 8. Šti lud, bre! Kaki vas... Mrš napolje! Mrš! Pičku materi. Pa me sad zove pičku materi. Beratron, izvolite! Da! A? A misliš ovaj što sam ga sad isterao? Da, tu nešto sere, kod ja znam. Oni su... Planuje, kak je to? Nemoj me zeti. Dobro, razumem. Da, razumem. Ja, gdje sam ja? Ili u pičku materinu! Se nisi pomerio, imaš ti mater. Šta se desilo? Kako šta se desilo? Zamalo me udaviš. Šta? Kako je to moguće? Ne znam kako je moguće, ali zamalo da si me udavio majmun jedan. To znači da su se fundamentalni zakoni fizike promenili. Ako je to tačno, onda se sve sfere polako, ali sigurno spajaju u jednu. Kako to misliš? Glup si ti da ti ja to objašnjavam, ali ako sam ja mogao tebe da zadavim, to znači da može bilo ko iz bilo ko druge paralelne sfere. Ako to vrhovnik sazna, u jako velikom smo problemu. A ne znam šta mi bi da te napadnem tako. Što li znam? Uništio si jedini kod koji mogu da uništi vrhovnog kontrolnog programa! Tvoja sreća da znam koje su mu slabosti, pa mogu da isprogramiram sve, ali zahvaljujući tebi moram sve opet od početka! Kako sam ja pomogao? Pa, nisi mogao da znaš. A sad moram da se vratim nazad na posao. Vreme nije na našoj strani. Ako ostanem ovde, pobunjenici u mojoj sferi nemaju šanse protiv vrhovnika. E da, evo ti ovaj međusferni intergalaktični komunikator. Sa njim ćemo ostati lakše u kontaktu. A sad moram da idem. Jebote, ne mogu da verujem. Nema ništa na televiziji osim jebenog fudbala. I molim vas, nek mi neko objasni šta je fazon sa tim sportom. Mislim, okej, fudbal kao fudbal nije problem. Problem je u tome što previše se ljudi pali na taj sport. Samo pogledajte recimo košarkašku arenu. Tu može da stane, pa nešto malo manje od 10.000 ljudi, dok na fudbalskom stadionu može da stane i preko 100.000 ljudi. To je samo znak koliko je taj sport velik u svetu. Ali, znate, ja imam i drugih konzola osim Famicoma. I sad bi se neko pitao zašto ja ne igram igre. Mislim, problem je u tome što jedine igre koje imam na njima su sportske igre. Mada ja to nikad nisam kontao. Ako želite da igrate fudbal, kupite loptu, izađite napolje i igrajte fudbal. Ovako morate da kupite i konzolu i igru, što je meni van pameti. Ali, dobro, šta da mu radim. Uglavnom, fazon je u tome što najviše igara ima sportskih igara za sve te konzole koje ja imam. I uglavnom te su i najjeftinije igre. A znate zašto? Zato što neće niko da igra jebenu FIFA 95! Mislim, znate, pored fudbala ima i košarke i trke i
gomilu drugih sportskih igara, ali meni uopšte ne pada na pamet da pravim epizodu o svakom sportu ponaosob. A s druge strane, ako ne bih pravio o fudbalu, neko bi me razapeo na krst. Tako da, hajde da prođemo kroz neke igre koje ja ovdje imam. Ali čekajte, pre nego što krenem, ne mogu ovako obučan da igram sportske igre. Sad možemo da igramo sportske igre. Pa vi razmišljajte za koji ja klub navijam. Dobrodošli! Bez nekog posebnog reda, počet ćemo sa International Superstars Soccer 64 za Nintendo 64. I ne, ovo nije 64. fudbal po redu, već su sve N64 igre imale broj 64 u nazivu. Zašto? Zato što Nintendo, da su indeksirali svaki fudbal, ovaj bi verovatno u tom momentu bio 38.683 po redu. Uglavnom, ovo deluje kao solidan fudbal za svoje vreme. Imate da birate da li ćete da igrate prijateljsku utakmicu ili turnir. Birate reprezentaciju, možete da postavite strategiju, birate igrače i još 100 kuraca, za šta me iskreno nije ni briga. Hoću samo da igram jebeni fudbal! Na stranu to što sam ja retardiran za ovo. Kontrole su prilično dobre. Ali koliko sam skontao, sve što imate na raspolaganju je da dodajete loptu ili da uklizite, u zavisnosti od situacije i da šutate loptu. Moguće da možete još toga da radite, s obzirom da ovaj džojstik ima gomilu dugmića, ali, iskreno, nisam mnogo eksperimentisao sa time. Jedina stvar koja me nervira je ta da u toku igre se automatski prebacuju igrači s kojima igrate. I može da se desi da vijate loptu, a igra vas prebaci na sljedećeg igrača i počnete da trčite skroz u suprotnom smeru. Sve u svemu, igra nije loša. Sljedeća igra je Kick-Off 3. Mislim, šta reći? Da, ovo je fudbal. Biraš tim, radiš menadžment igrača, strategiju i igraš fudbal. Prosto i jednostavno. Fudbal nema nikakve misterije, nikakva ludila, to je najobičniji fudbal. Ali najviše mi se sviđa to što se igrači mogu napakovati na jedno mesto. Sljedeći je John Madden Football 93. Pretpostavljam da je ovaj lik voditelj neki? Ovo je američki fudbal. Pored toga što ne znam pravila ovog fudbala, nemam predstavu ni kako se ova igra smisleno. Sve što radim u ovom momentu jeste da mlatim po dugmićima i gledam kako igrači stenju na terenu. I kakve veze ovo ima sa našim fudbalom? Nema. Zašto onda ja pričam o njemu? Zato što nemam pojma kad ću igrati ovu igru ikad u svom životu. Da vidimo, sljedeći je Super Soccer. Fudbal sa najgorim kontrolama do sada. Do sad smo imali slučaj da igra automatski menja sa kim igrate, a ovdje su odlučili da umjesto jednog igrača kontrolišete čitav red, kao u stonom fudbalu. A isto tako i kontrolišete i golmana, što nema nikakvog jebenog smisla. Nije ni čudo što su me napunili kao boraniju. Inače, imate i Jugoslaviju da birate, ali je jedna od najslabijih ekipa i imaju zelene dresove iz nekog razloga. A evo ga i FIFA International Soccer, što je možda i najbolja igra do sada. Kontrole imaju najviše smisla i sama činjenica da sam uspeo nekog da pobedim već dosta govori o tome. Definitivno vam preporučujem da igrate ovu igru. Ili najnoviji PES. To je to što se tiče Super Nintendo i N64. Verujem da to nije svaki fudbal koji je izašao za te konzole, ali to je to što sam ja imao. Mada, hajde sad da pređemo na dobri stari Famicom. Tecmo World Cup Soccer. Još jedna igra koja ima prilično dobru muziku. Ovdje nema zajebancije. Birate reprezentaciju i to vam je što vam je. Nema podešavanje taktika niti ičega, samo udri. Kao i u prethodnim igrama, igra prebacuje automatski igrače, ali uvek prebace na nekog levog koji nije ni blizu lopte. I to radi kad mu je ćef, pa ni ne možete da planirate odbranu. Samo se nadate da ćete dobiti igrača koji vam treba. Šta se dešava? Zašto mi se igra restartovala? Ozbiljno, igra se samo restartovala. Nisam ništa pipno, pa šta je ovo koji kurac? Ne mogu ni igru da odigram. Alo bre sudija, pa koji tebi kurac? Šta je ovo jebo mater? Ah da, dobri stari Soccer. Prosto i jednostavno.
ovo je definitivno najprimitivniji fudbal koji imam. I nije loš, nego je... njesra. Uglavnom, birate ekipu i igrate. Iz nekog razloga uvek šutate loptu ispred sebe. Nemate način da uklizite ili da uzmete loptu od drugih, već se zaletite na nju, pa ko je uzme. I iz nekog retardiranog razloga imamo ove ženske koje igraju na poluvremenu. Okej, šta je bila poenta toga? I naravno, i u ovoj igri kontrolišete golmana konstantno tokom cele igre, ali ne može da izađe iz 16-terca. I kad pobedite, to je to. Čiča miča, gotova je priča. I sledeći je 10-yard fight. Još jedan američki fudbal. I za razliku od SNES-a, ovde makar mogu da napravim neki progres, iako ne znam pravila igre. Jedino znam da treba da stignem do kraja i touchdown! Da, ova igra je sranje. A sad idemo dalje. FIFA International Soccer 96. Zapravo, ova igra nema nikakve veze sa FIFA-om, jer su svi klubovi izmišljeni i sve je na japanskom. Kao nije loša igra i nemam ništa da dodam što već nisam rekao. Osim što maskota jednog kluba je Goku. Kad smo već kod japanskog fudbala, imamo igru Boys Soccer Team 2, koji u potpunosti odskače od svega do sad viđeno. Jer ova igra je zapravo RPG, kosa crta, potezna strategija, kosa crta, fudbal, kosa crta, crtani film. I kako ovo uopšte funkcioniše? Pa, gornji deo je crtani film. Kad krene partija, pokrećete na terenu ovaj broj koji trepće. Ako naletite na nekog protivnika, onda se igra zaustavi i bukvalno vas pita šta da radite. Možete da dodate loptu vašem saigraču, šutate na gol ili da driblate, ali srećno sa provaljivanjem šta je šta na ovim origami hieroglifima. I to je u osnovi to. Mislim, ima tu još stvari tipa podešavanje taktika, izmene i ostali gluposti, ali džaba kad ništa ne razumem šta je šta. Što je najgore, dosta stvari se ovde dešava automatski i po vremena zaboravljam da igram igru dok gledam crtani film gore. S obzirom da ova igra ima priču, to znači da je možete preći i srećom imate šifru koju dobijate u toku igre. Ali ovo mora da je najbrutalniji sistem šifrovanja. Imate 18 polja koje možete popuniti sa 64 različitih karaktera koji vrlo verovatno mogu i da se ponavljaju. I ako je moja računica tačna, to znači da imate preko 324 kvintilion mogućih kombinacija. Pa jeste li vi poludeli? Ko je vama kurac? Šta je ovo? Jebo mater! Ove igre mi ne daju nikakav materijal da radim ja sa njima. Mislim, sve je to fudbal i nema šta tu posle da se priče. Jedno te iste igra, pravljena na 785 milijardi različitih načina. Brate, ova epizoda postaje izuzetno dosadna. Ne znam više ni šta da pričam o ovome. Čekaj, šta je ovo? A jebo mater, još jedan fudbal, pa koliko ima ovih fudbala? Ajde dobro. Probat ćemo i ovu igru. Mada ne verujem da ovo je išta bolje od ostalih igara.
moćna igra. Ma jebeš FIFA, jebeš PES, ovo je najbolji fudbal na svetu. Samo pogledajte koliko stvari možete da radite. Ja ne mogu da verujem, toliko toga ima da ja ne znam ni odakle da počnem. A da počneš od početka, majmune. A ovo je burgera, šta ti hoćeš, a? Ma jebem te usta škrbava. Odmah na početku igre vam se obrati Misako i u osnovi ona vam kaže da bi bili prvi morate pobediti. Što zvuči kao refren niskobudžetnog rap sastava sa početka 90-ih. I kaže da je pozovemo kad budemo igrali utakmice u drugim državama, jer ona ne može sa nama. Da, to je baš bilo korisno. Hvala ti što si mi izgubila vreme na nebitnim informacijama. Nakon toga imamo najčudniji naslovni ekran, koji ujedno služi i kao trening. Samo tu možete da provedete sate i sate, pokušavajući sve fore. E sad, ovdje ću da budem iskren prema vama. Na cartridgeima možete naći samo japansku verziju igre, dok englesku možete da igrate samo na emulatoru. A bitno je da razumete o čemu se radi, inače je teško preći igru. Obično ne koristim emulatore, jer na emulatorima možete da koristite save state, odnosno da snimite igru kad god želite. Ali, verujte mi, nisam ih koristio za ovu igru. A i nemam potrebe, pošto posle svake utakmice dobijate šifru, pa možete nastaviti dalje. Nije najsrećnija šifra, ali makar nema nekoliko stotina kvintiliona kombinacija. Ako imate s kim da igrate, možete da igrate utakmice jedan protiv drugog. Izaberete reprezentacije, podesite teren i elementarne uslove i udri. Također možete igrati i turnir. Tu počinje zajebancija. Pre nego što počnete sa turnirom, morate da odigrate pun kurac prijateljskih utakmica. Imate 4 lige i sve 4 lige imaju po 3 tima. Jedna stvar koja se možda ljudima neće svideti je ta da ne možete da birate vašu ekipu. Uvek igrate sa Japanom. Isto tako, u toku igre uvek igrate sa kapitenom i ne možete menjati igrače u toku igre. I vaša pozicija je uvek u centru, ali mislim da to nije toliki problem pošto vas ništa ne sprečava da date gol. Uglavnom, pre utakmice uvek morate voditi računa da je vaš tim dobro raspoložen i odmoran za utakmicu. Možete da pričate sa njima, ali ih to uvek nekako razljuti, pa je pametnije da im date poklone da bi igrali bolje. A što se igrača tiče, možete da im gledate statistike. Na osnovu tih statistika možete da skontate ko je kakav. Naprimer, Kunio traži slavu i voli japansku hranu, ali ne podnosi lenjost. Zatim, Sai je egocentričan, voli anime, mrzi menadžere. Iwaka je sebičan, voli životinje, ali ne voli nepristojne ljude. Jebo sam ti ja mater, znaš? Kaizo je kooperativan, voli ribu, ali ne voli devojke. I Onita je sebičan, voli hentai i ne voli plišane igračke. Šta? Voli hentai? Hentai? Ovako nešto nisam očekivao u ovoj igri. Dosta sam pričao o nebitnim stvarima. Hajde da pređemo na samu igru. O da, ovo se zove fudbal. Jedina pravila koje postoje su out, gol, penal, vreme i sve ostalo je dozvoljeno, uključujući i magije. Možete da napucate igrača, da odleti u pizdu materinu, da ih faulirate nogom u glavu, laktate se i naravno da razbucate golmana svojim silnim magičnim šutom. Svaki igrač ima svoju magiju, uključujući i protivničke igrače. I retko koja magija se ponavlja. Najjače magije mogu i mrežu da pokidaju. Pored magije možete gomilu uvrnutih stvari da uradite. Kao na primer da trčite na samoj lopti, da skačete sa igraču na glavu, šutate na gol iz makazica. I naravno, brutalno da ne osposobite vašeg protivnika. Što je mnogo stvari koje možete da uradite, s obzirom da sve što radite su zapravo kombinacija strelica i 2 dugmeta. Što je impresivno s obzirom koliko je matora ova igra. Ali tu nije kraj zabave. Pored svega navedenog imate i vremenske uslove i sam teren koji utiče na igru. Postoje 3 tipa terena: trava, zemlja i pesak. U zavisnosti od terena, odbijanje lopte će se razlikovati. Naprimer, na travi lopta lepo odskače, dok kad padne u pesak ili blato, odmah se ukopa. Kiša na travi čini teren klizavim i ako se igrači nađu u bari, dok grom udara u zemlju, spržit će ih struja, a lopta može da se naelektriše.
Na zemljanom terenu bare su kao živi pesak i igrači mogu da utonu u blato. Vetar otežava kretanje, a tornado može da pokupi igrače sa terena i da ih baci sve u oči. U kojem fudbalu još tornado može da spreči čisti gol? I znate da je utakmica dobro počela, kad grom sjebe sve igrače na terenu. Samo pogledajte vi ovu utakmicu. Crveni kreću u napad, grom prekida napad, svi popadaju i onda kompletan pakao nastaje. Ovo više nije utakmica, ovo je iživljavanje prirode nad igračima. I nakon 150 prijateljskih utakmica, konačno dobijate poziv na svetsko prvenstvo, koje i nije baš fair, jer vi morate da pobedite 4 utakmice za redom da bi osvojili prvenstvo, a Italija samo jednu. Ali, dobro, nema veze, daću sve od sebe. Ali, pre nego što odemo, hajde da nagradimo sve ove igre. Prva nagrada za sve igre je fudbal. Da, šta ste očekivali? Zamislite, sve ove igre su fudbal. A sad ću da nagradim samo ovu poslednju igru. Prva nagrada, najbolji fudbal na svetu. I ne zanima me što se nećete slagati sa mnom, zato što za mene je ovo najbolji fudbal koji je ikad napravljen. Kakav PES, kakav FIFA 2001, 2013, 2018, 2024, 2236. Nijedan fudbal neće biti bolji od ovog fudbala. A sada idemo da osvojimo taj turnir. I dobar dan, dragi gledaoci i ljubitelji fudbala. Dobrodošli na Tehnoskup turnir u fudbalu. Krše se ko da nema sutra, a i gol! Kamerun vodi 1-0. Kiša pada po celom terenu, a boga mi kod korner zastavice. Sada Stovigan Gonzalesi sa istoka pokušavaju opet da napadnu gol, ali ništa. Šta je ovo, lete igrači Brazila kao da su ptice. To sad nije ni bitno, Japanci gol! Neverovatno, nebo se otvorilo, stadion eksplodirao. Japan vodi protiv Brazila. Latre, sad opet izašao van gola. On je lud, on je lud. Galo, šuta i bite gol! Sa pola terena, neverovatno ljudi, ovo se ne dešava. Svaki dan, ovo morate da vidite da bi poverovali, ljudi moji. Sudija Pedersen zaista zaslužuje takvo preizime. Što bi rekla ona baby doll, Brazil, Španija, Kolumbija. Tako je, kolega, ne znam šta to znači, ali sam prilično siguran da ste u pravu. Ej, momak, daj još sve laki vamo. Horbit ko hobit trči u Mordor i puca, ispod zemlje pokušava i gol! Japanci učačkali Cameronu. Imeće jako veliki problem kada budu plaćali odštetu za pokidane mreže. I gol! Italijani besni! Japanci su prešli na novu dijetu. Oni sad pojedu šaku riže i siti su, trče kao Gonzalesi. Ajmo sad po 3 rakije.